moram reći da je ovo jedno veliko iskustvo za mene, uopšte organizacija jednog vrlo ozbiljnog događaja, sa vrlo ozbiljnim učesnicima u drugoj državi. Prošlogodišnja konferencija povuklo organizovanje ove konferencije. Znači, mi smo prošle godine pokrenuli priču o implementaciji bolonskog procesa u jugoistočnoj Evropi sa željom da se fokusiramo na naš region, na prostor bivše Jugoslavije, da obuhvatimo sve države i prošle godine smo imali i učesnike Albanije. To nas je obavezalo da nastavimo proces, jer zaista shvatili smo da smo mi ipak jedna velika zajednica. Bez obzira koliko nas razdvajali, mi ne možemo jedni bez drugih iz jednog vrlo prostog razloga, jer obrazovanje ne poznaje granice i mi smo ovde danas u prvom panelu čuli o tržištu rada, pa smo videli o toj mobilnosti na tržištu rada, o tom odlasku i dolasku toj transparentnosti otvorenog tržišta i dolasku i odlasku i mladih i starijih i tako dalje. Znači, a onda s druge strane mi se zatvaramo, pa tako ni obrazovanje ne možemo da posmatramo kroz neki zatvoren proces, već znači da bi došli do tržišta morate da uslov je obrazovanje. Koliko je generalno dobro implementiran bolonski sistem u regionu, ovako ne samo u BiH, već i u regionu? Pa, da vam kažem, organizacija ovog skupa traje poslednjih 8 meseci. Vidite po naslovu naše konferencije, naziv ovogodišnje konferencije jeste politika i obrazovanje suprotstavljene strane na Balkanu. Mi smo za tih 8 meseci prošli i pisali svim vladama, svim ministarstvima, svim univerzitetima, znači čitavoj akademskoj zajednici. Evo danas vidite ovde koliko su ljudi zainteresirani za ovo pitanje. Otvorena pitanja koja su pokrenuli na prvom panelu, čuli ste za odgovornosti i ko su oni koji su odgovorni. Nije stvar prozivati ljude. Stvar je prizvati ljude da počnemo da razgovaramo, da shvatimo da svako od nas je u jednom dijelu javna ličnost i nosi sa sobom, svaka javna ličnost nosi sa sobom neku odgovornost. Tako da u tom pravcu meni je žao što danas nije više ljudi tu da čuje ove eminentne stručnjake koji govore na sve ove teme, ali mi nećemo odustati, mi naš projekat nastavljamo, pa pitanje je sledeće godine gde ćemo biti, u kojoj državi, ali došli smo upravo sa ciljem, znači pokrenut je projekat sa ciljem da se svake godine izmestite u neku drugu državu, da bi se približili i akademskoj zajednici, i gospodarstvu, i vladama, da ljudi shvate da je nekome stalo da se neko uvezuje, jer obrazovanje zaista je jezik pomirenja. Ne postoji nešto što mi ne možemo da se dogovorimo u obrazovnom procesu. Eto, treba da shvatimo. Mi se svi jako dobro razumemo, čuli ste i predstavnika Slovenije koji je govorio na svim mogućim jezicima i svi smo ga razumeli. Znači, hajdemo da koristimo ovaj prostor našeg razumevanja. Samim tim učinit ćemo puno i za vas mlade i za sve one koji dolaze. Da li hvala na toga u posljednjem periodu ovakvih foruma na kojima bi se mogli konačno raspravljati o manama i obrazovanja i generalno? Naravno, jako ovi skupovi nedostaju. Jako nedostaju. Jako puno skupova organizuje akademska zajednica na nivou svojih struka. Ono što se organizuje na nivou ministarstava, to akademska zajednica nema priliku da čuje. E, to je taj problem komunikacije između vrha i onih malo nižih dole. Znate, mora da postoji taj protok informacije. Akademska zajednica nema protok informacije. Samim tim, mnoga nepoznavanja i mnogi loše izvedbe tog bolonskog procesa su nastale baš iz razloga loše komunikacije. Kao što ste čuli od profesora Pere Lučina koji je vodio prvi panel, imamo policy 1 i policy 2. Šta je to? 1, a šta je 2? Da li mi sve razumemo? Da li mi uopšte razumemo pojmove koje upotrebljavamo? Znači, mnogo ima stvari koje su pod upitnikom, a mi baš ne pokazujemo veliki interes
da rešimo određene stvari. Nas kao da ne zanimate vi mladi. Nego jednostavno vi ste se tu našli i dobro ko se snađe, snađe se. Moramo drugačije, moramo da se okrenemo jedni drugima jer mi samo skupa možemo da rešimo probleme.